Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ja sam Emo The King i danas igramo Five Nights at Freddy's 2. I ovo mi je prvi put da igram Five Nights at Freddy's i da snimam. Inače sam ga jako volio igrat. I ovo nije demo, samo da znate, ovo je cijela igrica. Danas ću vam pokazati kako igram možda dvije noći ako uspijem toliko preživit. Inače ste imali u demu samo jednu noć za probat i to vam je bilo to. I ako vam se igrica sviđala, mogli ste ju skinuti za 26 kuna. Znači ja sam platio 26 kuna jer sam mislio da mi je to dobra igrica za snimati. Tako, svakih par dana ćemo snimiti po dve noći, tako, po jednu. Sve će biti teže, znači danas ćemo možda dvije jer prve dvije su lagane. Nadam se da su lagane, znači možda me ubiju, možda me, ne znam šta će mi napraviti oni, ali dobro, ajmo mi početi sa igricom. Znači krenuli smo, Help Wanted, Grand Reopening, wow, evo ovo, wow, krenuli smo ovo. Očitava se, znači touch here to use your flashlight, dobro. Dobro, mute call, ćemo mutat call, nećemo da vidimo što će reći. Hello? What? Da, what? Šta je ovo? Windbox, šta? Evo, Balloon Boy, wow, čekaj. Balloon Boy, šta radiš ovdje? Ovdje je lisica, ne znam kako se, Mangel se zove lisica. Ovdje su parsti, servis, ovdje su svi pokvareni i ovi mi idu na živce, ovih se jako bojim. Ne, bojim se ipak, ne. Tamo parti, otvoreno je to. Dobro. Već sam potrošio 1%. Šta? Dobro, neću više koristiti flashlight. Dobro, znači idemo biti malo življi. Dobro, došli u novu epizodu. Ja sam Emanuel Ramljak i danas igramo Five Nights at Freddy's. A, počeli smo iz početka. A, ne, zezam se, neću biti takav. Ko moj brat, neću biti takav. Yeah. Okej, okay, znači, ko zna, znači, možda krenu. Inače su znali kretat. Na prvi dan, inače kreću u 2 ili 3. Tako da ti je lakše, to mi je barem ostalo. Znači, njih trojica glavni likovi. Znali su me oni kako kad i riješit. Ali meni je ovo omiljena igrica na Androidu. I to ono, jako mi je dobra. Dobro, ja ništa ne slušam šta ovaj brblja, ovo, ništa ne kužim šta priča, malo nešto kužim, malo ono, čekaj, 30 sekund, šta? Joj, vjerujte mi, ovo nije dobro, nije jako dobro. Znači, ako me pronađu, misle, joj, krenuo je, jedan je krenuo, gdje bi ga mogli već naći. E, tu je, Bunny, zašto se skrivaš? Zašto bježiš, Bunny? Dobro, okej, tu nema ničeg. Znači, probat ćemo, znači nisam dovršio, ako me ulove, ako me uhvate kako treba, mislim njima jako smeta svjetlo, tako da oni se ukipe kad njih svjetlo. Evo, čika je krenula, oh no, moramo navit box, wind box, no. Okej, windali smo ga, tu je ovaj, tu je Bunny, i čika još to. Inače, kad ne znate da su krenuli, onda vam alarm.
Čika, stavi kapu. Krenuli su, joj, joj, joj. Šta ću sad, šta ću sad, šta ću, šta ću, šta ću sad. Ovo je taj alarm. Sam dovršio. Čika je tu. Bunny je tu. Freddy-a nema. Gdje? Joj, moram navit boks. Joj, znači, dečki, ovo nije dobro. Znači, oni... To nije dobro. Ako me uhvate, idem u njihov kostim i postaću jedan od njih. Tako sam razumio. Nije dobro. Nije ni malo dobro. Ništa nije dobro. Sad bilo najbolje početi pjevat. Sve će biti u redu, a ubit će me. Ubit će me, neću. Neću pjevat. Neću pjevat. Neću pjevat. Rađe neću pjevat. To nije dobra ideja za prvi dan. Opa, neko dolazi. Ajoj, stavit ćemo ovo. Stavit ćemo ovu kacigu našu. Ne vidim nikog. Možda zato što je mrak, valjda zato. Probat ću ne naviti taj windbox da vidim što će se desiti ako ga ne navijem. Dobro, to nije baš dobro. Probat ću, moram ga naviti. Ne mogu odoljeti. 4 sata, fuck. 4 sata, fuck. 4 sata, dobro je. Moramo probati preživjeti. Danas jedna noć, probat ćemo samo jednu noć. 5 dana za redom izlazi taj video. 5 dana za redom će izlaziti video od Five Nights at Freddy'a. I probat ćemo preživjeti. Mislim da su oboje otišli. Ja se više ne vuču tu. Čuo sam nešto da se hoda. Da hoda, nešto sam čuo. Nešto je tu, nešto je tu. Nešto je ispred, ne mogu stisnuti svjetlo. Joj. Moram vindat box. Ubiće me Freddy. Ubiće me Freddy. Nemoj Freddy, molim te. Mi smo kolege uvijek bili. Mi smo uvijek bili dobri prijatelji, molim te Freddy, stavit ću kacigu, za sreću. Nemoj Freddy, molim te, mi smo uvijek bili dobri kolege, nemoj. Vidiš da nosim tvoju kacigu, ja sam tvoj najveći fan, molim te, nemoj. Molim Freddy, nemoj, molim te. Freddy, nemoj, molim te. Ja sam tvoj najveći fan, nemoj, molim te. Freddy, nemoj. Budi mi prijatelj, molim te. Aj, oj. Ovo je stresno. Probajte igricu, preporučam vam, ako želite kakat u gaće dok spavate, preporučam vam ovu igricu. Uspio sam! Prva noć! To! Uspio sam! Ja. Prva noć, druga noć odmah. Ne znam baš da ću odmah moći drugu noć. Mute call. Ok. Sada će krenut ranije. Dobro. Rađe, ajmo mi sad čuvat ovu drugi dio za nešto za poslije. Ali ajmo mi rađe isto probat možemo. Pa ako nas ukake, onda ćemo probat sutra nešto. Joj. Idemo probat. Ja se kladim da će oni nas... Ovo je već windbox. Znači 12 sati, inače ti stave taj box u 2. Dobro, čudno, nikot nije tu nesto. Ima tu svi. Tu su svi, čudno isto. Parci, servis.
Dobro, tu su svi su na mjestu za sad. Za sad su svi na mjestu. Za sad. Ali to je za sad. Ako čujete nešto da hoda, to vam odmah nije baš dobro. To je takva igrica. Sve je tako. Ljudi, ja mislim da će nas... Skočit će nešto na nas, mogu se kladiti. A ako budemo, ako bude nešto skočilo... Ne. Čuo sam nešto hoda. What? Tu je lisica. Tu je ženska lisica. Nije dobro. Ženska lisica. Nije dobro. Ženska lisica. Upozorenje. Ženska lisica. Nije dobro. Nije baš dobro. Bani... Oj, tu će neko doći. Neće valjda me Angel. Oh, fuck. Kad si ga nag... Angel. Ne mogu naviti Windbox. Slatke baterije. Znači, Balloon Boy priziva Foxy-a. Ne znam ako vi znate ko je Foxy. Foxy je muška lisica. To nije baš dobro ako ga on prizove. Znam šta ću, neću kontrolirati kamere. Probat ću preživjeti. Ovo neko već dolazi opet. Šta? O, čika, čico. Zašto? Nemoj, molim te zvat Foxy-a, nemoj Balloon Boy, molim te. Ajmo biti prijatelji, molim te Balloon Boy. Nemoj ga zvat, molim te Balloon Boy. Fuck! Bunny je u cijevi. Makni se Bunny. Proklet bio Bunny. Vindat ću ga. Do pola. Čika je tu, moram preživjet. Barem probat. Dobro. Tu moram vindat box. O, nije baš dobar zvuk koliko ja znam. Da, ovo nije dobar zvuk. Vjerujte mi, ovo nije dobar zvuk. Opet čika. Okej. Zašto si ti čika toliko tamo, strašiš me, molim te odića. Mogu ja i bez tebe. Oj, Balloon Boy. Nemoj mi reći da si došao. Čika tu. Nemoj, bježi od mene. Ja sam Freddy. Makni se. Balloon Boy, makni se. Molim te se, makni. O ne, nemoj mi reći da je Balloon... Ispod stola je, ga vidite! Ispod stola! Ispod stola! Fuck, Foxy, ovo nije dobar zvuk. Dobro je. Nisam trebao ići igrat bez veze. Hello, prijatelju, i tebi hello. Nemoj me ubit. Hello i tebi, prijatelju, baš hello. Baš ti hello. Foxy! Fuck! Foxy!
Samo da vam kažem, on je pametniji nego drugi. On kad vidi da nosim masku, on će vas ubiti. Ubit će vas. Znači, pazite se Foxija. Prvo. Pazite se Foxija, to vam je bitno. 5 sati. Bani, makni se. Vidim da ću boks. Sjeli, jednako sam mrtav. Dobro, Foxy otišao od njih. Foxy, ova noć je tvoja noć, ubit ćeš me. Vjerujem ti. Znaš, Foxy, ubit ćeš me. Moram malo izdržati, još samo malo. Ajde, mogu ja to. Nemoj mi sad, haj. Freddy, makni se Freddy. Moram izdržati. Molim vas, možete me pustiti da izdržim. Želim izdržati. Ovo mi je druga noć, molim vas da izdržim. Nisam znao da je ovo toliko teško. Mislio sam da je druga noć lagana. 6 sati pobjedio sam. Yes, idemo. Lagano, idemo. Šta sam rekao, zašto sam rekao lagano, bilo je teško. Znači, to bi bilo to od današnjeg videa. Vidjet ćemo se u drugom videu sutra. Snimam novi video. Ajde ti, šta me sad zoveš, vidiš da pričam. Znači, sutra ću snimat drugi dio. Ako vam se video sviđao, ostavite like i napišite, i ako želite da još snimam ovo, napišite dole u komentare. Da vidimo samo što ovi rade. Dobro, i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! I naravno ostavite like i sub ako već niste, a ako jeste, čao!